Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U ovom videu pokazat ću vam kako možete napraviti tečnost za čišćenje ekrana kod svoje kuće. Kao što vidite, ja ovdje imam ovu bočicu koju sam potrošila i sada ću napraviti prirodno sredstvo kod kuće od sastojaka koje sam sigurna da svi imamo. Naravno možete koristiti običnu plastičnu bočicu koja ima raspršivač. Treba će mi alkoholno sirće i destilovana voda. Alkoholno sirće je prirodni proizvod koji ima svojstva dezinfekcije i odmošćivanja. Može da se koristi u čistom stanju, a ja ga obično koristim pomešan sa destilovanom vodom. Alkoholno sirće će otopiti masnoću i olakšati uklanjanje prljavštine. Ja koristim destilovanu vodu koju sam sama pravila i ne biste trebalo da koristite vodu iz slavine zato što ona sadrži minerale koji bi mogli da izgrebu ekran, a destilovana voda je puno mekša. Ja obično sipam malo manje sirćeta, malo više destilovane vode, mada zapravo kažu da bi odnos trebao da bude 1:1. Nikada ovo sredstvo nemojte prskati direktno na ekran, već na krpu. Ja krpu obično koristim od mikrovlakana. To je slično krpi za čišćenje stakala od naočara, zato što ta vrsta tkanine je najprikladnija, ne ostavlja dlačice, neće ogrebati ekran. Njena vlakna pomažu da se uhvate čestice prljavštine i prašine, umjesto da se premeštaju. Laganim i blagim pokretima sam obrisala ekran telefona i kao što vidite on je zaista blistav i sjajan i može se koristiti svakodnevno. Sa ovim sredstvom također ponekada brišem i ekran svog laptopa. Sa ovim sredstvom obično brišem kada primetim neke mrlje koje je teže obrisati. Naravno, uvek vodite računa da prvo poprskate na krpu veoma malo ovog sredstva, a onda prebrišete i sam ekran. Nikada ne pravim kružne pokrete, dok čistim već se uvek krećem gore-dole, iz desna-levo kako bih izbjegla pojavu tragova. Za laptop ovo sredstvo koristim povremeno, a za telefon veoma često. Nadam se da će vam ovaj trik biti od koristi. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.